I pozdrav ljudi moji. Kao što vidite, snimam onaj video, znam da nije bilo dugo video, ali vidim da bi dobila zadaću ponučenja, znači danas bježimo iz zatvora, ništa ne pitajte kako sam ovdje završio, znači samo da se bacimo na bježanje. Znači počinjemo. Ja sam želim. Neću da nećem s tobom. Ne razguli. Step curry easy. Aj ovo je stade na easy. Kako ste vi ljudi? Prije nego što počnemo da igramo za 4 sekunde, ko ne baci subscribe, može izaći iz videa i nalajkuje se. Znači preko 80% vas koji me gledate nisu subscribe na moj profil, tako da to nije baš fair, to nije fair. Ja ovdje snimam, borim se, ovdje nećete. I nećete. Eto, umri. Šta je ovo, kliješta? Treba mi još 2 stvari. I još jedna stvar. Okej. Kako te nije? Oho, evo ga. Kanister. A ja sam se mogu otvoriti ćeliju kad hoću. Pa jest to dobro. Dođi čika. Eto ti, koliko? 10 toalet papira. Aj, čao. Pa što zvoni? Doručak, ručak. Hvala, čika. Što si mi dao da pojedem nešto? Aha. A čega vam kupit? Što ovdje sam onako moguće? Ko da ubrate. Čiko. Mikrofon sam dobio. Dinamit jete. A šta će mi stalo? Za lopatu 25 kupim dinamit za 12. Šta je ovo sjele? Mama, juj. Mama. Juj. Prva noć, ja sam se već prepao. Ajde ba, čiko, više dosta te. Palo mi svjetlo, hoću nastaviti kopati, znači. Evo još ovdje sam nešto našao, šta je ovo? Ne znam kako zove, onaj Ljudi! Dobit milijardu buraz toalet papira, ne kontam. Čiko. 17 toalet papira sam. Ja kupim sad dinamit. A šta ti? Sad ću ja krenem dol dinamit. Mama. Pa nije nešto ovaj dinamit. Pastu za zube sam našao, kamen
još jedan kamen i lobanju sam. Znači ovdje je neko već bio prije mene. I evo ovdje šta je neka u krima. Spužva. Kako krima me spapala. Ću djecu, moram jes krofnicu. Krofnicu. Tako. Či možemo dobiti 9 papira. Evo ga moći. Da mi ja kod ovog čiki sada uzmem doručak. Pa. Čiko. Čiko me isto. Što je moja ćelija otvorena? Koliko je rupača, da li vidite? Evo ga. Šulj. Joj, joj. Mogu letiti. Daj mi nešto da jedim. Okej. Još jedna jabuka. A ne može.
Ajde, baviš i čoveče, idi šta si stao pregledat, udarim mu lopatom po glavi. Kopaj ti, Amarilo. Šta spašno nema. Malo šta bolje ljudi. Šta je ovo opet pasta? Malo čega ovo. Ja udaram ovu, kopam ono sunđer bob kašikom za prevrtanje keva pljeskavica. Evo. I šta, nemam energije i sad ne mogu uzeti ovo? Daj, ba, zezaš me. Te i malo ljudi ko znam da najeni. Hodogara. Brale, može. I uviše i ova vrata. Prodajem. Aj, čao. O? Šta je ovo? Kost. Au. Nisam ja čiko ništa. Čini se velika ti dioptrija. Četvrta noć za redom. Čekaj, policajac, čaro si? Aj, vidi koliki je tepi. Gledaj koliki je tepi. Šta je zeleno? Nešto. Kopa. Šta je ovo? Čekić! Što ne znam, neće rođe. Ovo je nešto ima, samo mi tuž. Te ima, ko šta je? Ali mi još sam toaletni papir, sine, budi držao, imam 6 mataći. Daj, pa jedan mi toalet papir, vali. Šta ću ja se? Sad je doček. Pa ovo nisam vidio još. Idem odmah dite kopat, nemaš tu čas nemaš šta štekat. Koliko lupače. Papir, dobro. Malo ćeš čega ovdje. Evo ga. Ovdje bi kumin. Vidim koliko on sam vrijedi. 5. Ajo.
Zatvarajte. Zatvaraj tepih. A joj, je te opade. Tepih, zatvaraj tu. A joj. I ništa ljudi, to je to od ovog videa. Nadam se sviđa, vidimo se u sljedećem videu.